Znam da ovih dana na svakom koraku baka s cegirom, poštar na bajsu, nadrkana prodavačica u Maksiju i još par sumnjivih likova pokušavaju da budu cool počevši rečenicu sa što si mučko kolo. I tako sinoć se ja vraćam s gomilom riba i primetih ovo. Što si mučko kolo? Što si mučko kolo? Što si mučko kolo? Sad kurcu ne valja, može se prosut po stolu. Nisam mučko kolu, nisam mučko kolu, nisam mučko kolu. Znaš da to ne radim, nije u mom fazonu. Danas je održan žreb za polufinale kupa. Prosinečki je zadovoljan, a Stanojević podsjeća. 10 ispod nule na polju, a skinula bih svoju košulju. Zima meni leto je kada sam uz tebe. Bez obzira na to, Marakana će i dalje biti puna. Puno ko Marakana, peva se pesma stara. Da li sa tu oluju i tvoje uši čuju? Kad smo kod minusa, na Kopaoniku je već pao sneg. Ali nisu svi srećni zbog toga. Srbija nije dobila status kandidata u Evropskoj uniji. Mi smo malo uz pivu istraživali i došli do glavnog razloga našeg neuspeha. Puta sam rekla da mi se ne unose karanfili u garderobu. Ne volite karanfile? Eto vam sad. Ko ne voli karanfile, ne treba ni da živi. Maracana te está llamando pa que tú venga conmigo aquí de